Bože. Čekaš mi tigrice moje malo. Kako mi je seksi. Neću ospavati, ću malo samo da se izgrliš. Možeš knjigu da napišeš o životu? A to, šta ti? Šta ti je, brate? Te treba pročati. Ne mogu da mi to. A reci mi što radiš na Bauksaru, što znaš? Znam sve. To ti vidim, neće više negdje preko da radiš. Što? Pa znam sve radi, brate, štema. Štema ti, brate, ubivam štema. Estrik nalivati. Estrik je cemen. A ovo porlaga. Betonirati? Betonirati. To što je moje malo, debelo. Podna izolacija. Znaš, onda... Elegantno pokudeno. Suho zid. Što te kamene, zid od kamene. Išli biti u brdo, ja i ovaj... Pokazujemo emocije. U brdo, sa damperom, mali, oni mali damper.